Šta bi bila definicija sistema? Definicija sistema bi bila nekakva organizovana celina. Znači, da. Da li je sistem sam po sebi dobar ili loš? Ili njegov... Sistem sam po sebi je uvek za nešto dobar, za nešto loš. Jedan sistem, ako ga je čovjek pravio, nije pravljen bez njegove, bez svrhe sistema. Naravno da nekada sistem može da se osamostali u odnosu na onoga koga je stvorio. A da li sistem može zaista da se osamostali ili je i to programirano prilikom stvaranja tog sistema? Pa evo recimo... Jer, na primjer, ovo sada. Neko želi vrli novi svet i stvara novi i bolji svet, a u stvari taj novi svet ispostavlja se da je to jedna mračna, smrdljiva pećina u kojoj ćemo svi pomriti kao robovi. Ja sam mislio da govorim nešto novo. Ono što je staro, ono o čemu bi, da kažemo, mogle da ptice pevaju, jeste o tome da se sistem kao sistem istrže iz ruku onoga ko njime rukovodi. Koliko god on njim rukovodio sam uvereno, bio sam uveren u svom rukovodjenju. Kao recimo rukovodjenju naukom. A sad ja vam kažem, kad je bačena atomska bomba, René Dirac je hteo da se ubije. To je bio naučnik koji je odgovarao za nešto, današnji naučnici u životu. Da li je Oppenheimeru padalo tako nešto na pamet? Savremeni naučnik mnogo više liči na Oppenheimera nego na ovo. Međutim, pogledajte, tu čitavo jedno nuklearno neznanje postoji oko nas. Tako se pokazuje da i u elektronskom svetu, da u svetu sistema kao sistema, svih njegovih poluga, bilo se radi o vojnim sistemima, o integrisnim sistemima. Znate, mi možemo da potpuno poopštimo ideju sistema, ali sistemi su uvijek sistemi nečega. Oni su uvijek ta organizovana celina, kako Grčka reč kaže, sistema. Organizovanje u celinu, sinestezaje, organizovati celinu. Ona, kada se prevede, kao što neki prevode, kao skup, ne može da se prevede naprosto kao skup, zato što skup je i ovako jedna metafizička reč koju, nažalost, koriste matematičari i još poneki, koja pati takođe od svoje definicije. Bolje nam je ovakva definicija sistema koja podrazumeva organizovanu celinu i ako bi bila skup, ona bi bila organizovani skup nečega čega ima, a ne nečega čega nema. Drugim rečima, ja kažem, otpada ideja organizovanog praznog skupa, pa onda praznog sistema. E sad, pitanje je, svi mi živimo u određenom sistemu. Često se govori da je, recimo, vlast loša, ali konkretno se kaže Vučić je loš. Da li je iz vašeg iskustva Vučić zaista loš kao vladalac, ili je sistem u kome živimo loš, odnosno da je sistem napravljen tako da nama bude loše i što je nama gore, to sistem funkcioniše bolje, pa samim tim ispada da je Vučić dobar vladar. Ja bih se, ovaj prvi deo vašeg pitanja je u stvari važan. Da li je sistem loš sam po sebi? Naravno, kada radimo državni sistem, državni sistem je naravno dobar za državu. Trebao bi da bude dobar. Ako državni sistem nije dobar za državu, on je degenerisao. E sada, kada primećimo da već obična jedinka, već 1930. godine, saznaje da se ona ne ponaša po svom interesu, da njom rade nesvjesni istorijski ostaci samo tako, da ne pričamo lično nesvjesno, koje posjeduje svako. Tako je na neki način i sa državnim sistemom. Državni sistem, pogotovo protagonisti državnog sistema, nekakav sistem već nasleđuju. Mi ne možemo da kažemo da smo imali ekonomske sreće sa sistemima posle Tita. To jest od Tita na ovamo, ili da kažemo od 70. godina na ovamo, i besnih možda prve polovine 80. godina, mi pamtimo samo ekonomsko opadanje. Vas da ovde navode državni produkt iz 89. godine kao nešto što mi nema šanse još uvijek da dostignemo i tako dalje. Znači, nivo razvijenosti u ovom času, nakon 30 godina, je niži nego tada. Iako mi sada imamo telefone, tu su neke druge stvari na mesto nekih drugih, nema Walkmana, ali ima mobilnih telefona, jel da?
ne koristimo više fiksne telefone, nego imamo telefone sa sobom. Imamo jedan integrisani telekomunikacijalni aparat. To su tako neke razlike koje su, evo, ono što je, ono što vremena menja, ono što kod nas dolazi drugačije, to je da se i kod nas istorija ubrzava. To jest, ona počinje se više da sledi za istorijom onog dela sveta čije utica najjači. E sada, položaj Srbije i srpskih zemalja, naravno, je takav da su te zemlje svuda i svakome na putu. To je ono uvek što su i stari, i oni kojih više nema, i oni koji će da se rode da uče u školi. O posebnom geografskom položaju Srbije. Dakle, što bi Dobrica Ćosić pokojni, šta god mislite, Dobrica Ćosić je rekli, izgledajte kuću na Vetometin. Prema tome, ni Vučić, ni prethodni vladari nisu nasleđivali nekakav idealni sistem ili da kažemo nešto. Oni su nasleđivali samo nešto što bismo mogli da nazovemo sistem kao sistem. A to su njihove pologe moći. Mogli bismo da ih razlikujemo po tome kako su organizovali te pologe moći. U kakvoj su prilici bili da ih koriste. Znate, danas kada žute toliko lako pljuvate, i ja žute pljujem, na mnogim mestima, ko bi poraz od 5. oktobra prihvatio nego oni koji su se za to već kandidovali, ti nekakvi nedićevci, naši savremeni, ta vlast do 2012. godine. To bi bili nekakvi ti nedićevci čiji bi sadašnji Ljotićevci bili potpuno prihvatljivi za tu grupu ljudi. Sada vidimo se taktika izmenila. Dok je tamo bilo taktika, ostalo je samo jedno istinito. Neka on ode pa će sve da bude u redu. To je isti slučaj kao sa Miloševićem. To je isti slučaj ako hoćete kao i sa očekivanjima nekadašnje socijalističke opozicije da kad ode Tito da će svi problemi nestati, da će se sve dogoditi. Šta se dogodilo nakon što je Tito otišao? O, hvala Bogu, taj satrap srpskog naroda je otišao. Nego posledice njegovog... Da li je otišao? Govorimo o fizičkoj ličnosti, o ličnosti koja mogla da govori. Znači, nakon toga mi imamo 10 godina apsolutnog razumevanja ponašanja onoga što je on za sobom ostavio, ako je to neki sistem. Onakvim kako bi se on razvijao sam po sebi. Sad pogledajte šta se dogodilo. Dogodilo se 10-godišnji raspad Jugoslavije. Da ne pominjemo nikakve, sve te nizove događaja. To oni su, oni pogotovo u pogledu šta je moglo da bude. Veoma su dubiozni. Zašto Milošević nije uradio nešto važno sa Kosovom i započeo, shvatajući da će rata biti, a ne shvatajući da će rata biti. Oni ljudi nisu verovali da će biti bombardovanje. Oni onda kada je prvi put prećao, i 1991. i 1992. godine, kada je to bombardovanje već iđeno, oni su mislili da je to ne postoji više u Evropi. Možemo da im ostavimo i zle namere i ovo i ono i greške i tako da je. To je čitav niz događaja. Znači, sistem ste pokazao apsolutnu entropiju. On je to već pokazao tim čuvenim ustavom 1974. On je već ovekovečio tu entropiju. Šta se dogodilo nakon njegove smrti? Samo se odigrala entropija do kraja. Da li je tu entropiju izazvao neko drugi? Da li je neko bio katalizator tu entropiju? Normalno. Ako već se nalaziš u entropijskom stanju, sigurno će se već naći katalizator takvog entropijskog stanja. Tako da, umjesto da smo mi prvo Kosovo odbranili 88. ili 87. ili 89. na kraju krajeva, ne, mi smo krenuli do toga da nas ostavlja Slovenija ili Hrvatska. Pa predstavljaju, u ono vreme su oni bili spremni da pregovaraju o tim takozvanim unutarnjim granicama, znajući da su one i same bile administrativne. I da ne se ne dovodi u pitanje njihova takozvana državnost. Pa bismo videli zašto bi se opredelili muslimani 87. ili 88. godine, zašto bi se opredelili Makedonci. 91. kad je već krenuo sasvim raspad, 90. to je već bilo kasno, to su pozni rezultati tog sistema kog je Tito ostavio. Taj sistem nasleđuje Slobodan Milošević. Mi možemo da kažemo šta je bilo ako Slobodana Miloševića promenjen. Satrapske ovlašćenja direktora, kako da vam kažem, svih glavnih i odgovornih dekana, ovoga ili onoga.
To je prosto neverovatno šta je počelo da može da se radi. Ako ste imali gotovo smešan problem u takozvanom socijalističkom samoupravljanju, da ne možete praktično radnika lenjivca da izbačite sa posla. Danas ni jedan jedini gazda na svetu, nikakav direktorčića, kamoli mi privatnici da ih razumemo, nego državni direktor bilo čega ne odgovara bilo kome. On ima prava da prima i otpušta kao god hoće. To se događa. E to je ono što u stvari, gde u stvari entropija sistema treba sada da se ponovo na neki način da se sabije i da se sistem na neki način zahvati. Meni se čini da je na to mislio Dragoslav Mihajlović kada je pohvalio vlast predsednika. Da kako god se to, izgledalo, 1%, 2%, ali prvi put za poslednjih 3 ili 4 godine vi osjećate da je vama na jednom malo bolje nego što mi je bilo malo ranije. A ono kad se setim onog malo ranijeg, ja ne mogu da se setim više vremena od 1986. godine, na primer, neki bi rekli još od 79. od Veselina Đuranovića. Znate, kada je to bilo bolje? Bilo je samo gore. Sada prvi put nikakav ovaj narod, bili ovaj narod i Mađari, i Šiptari, i Cigani, i mi Srbi, i svi koji žive ovde kod nas, i Ukrajinci, i Rusini, i sve ova naša lepa slovenska braća. Znate, svako osjeća, znate, naravno da postoje ljudi koji su opravdano nezadovoljni. Ali namera, da pogledamo jednu drugu stvar, znači to je kad je u pitanju ekonomije, da pogledamo druga stvar koja se tiče onoga što je on nasledio. Znate, ono što ne pripada sistemu, nego što pripada sistemu samo kao njegov teret. Dakle, jedno je ova ekonomska situacija za koju vidimo da je nešto bolje, globalno. Na kraju krajeva, kritike vezane za to su uglavnom krajnje nekonzistentne, tako da vrlo slabo, znate, na pojedine glasine ili nečije procene, gotovo da već smiješno odgovarati. Ovo osjeća običan čovjek. Što se tiče drugog važnog pitanja, to je Kosovo i Metohija. To pitanje se ne može diskurzivno raspravljati izvan intelektualne takozvane javnosti. Nikada ni u jednoj zemlji, ni jedan uman vladar ne bi najavljivao svoje naredne poteze svima, te da bi eto svi znali šta su njegovi naredni potezi, osim koliko on ne bi bio u potpuno ofanzivnoj i dominantnoj poziciji u odnosu ne samo na okruženje, nego na nekakav širi sklop. Znači, recimo, da mi imamo iza sebe, to je ono što bih ja odmah uradio kad bih došao na vlast, znači, da odmah imamo iza sebe ruske dobavne sisteme, kinesko ekonomsko involviranje, potpuno u interesu obadve velike sile, mi bismo tada mogli da budemo tačka oslonca potpunog velikog tog sistema koji dolazi sa zapada. To je onaj sistem koji vi apostrofirate često kao veliki britanski sistem koji vlada svetom. Znači, to je ono što bi njemu mogla se suprotstaviti. Šta je to pitanje? To je u pitanju ideja suverenizma, onoga što je Putin razvio praktično od početka svoje vladavine. Znači, da mi idemo u stvari jednim obrnutim putem, više ne idemo dalje u propast, nego idemo u obnovljenu suverenizaciju. Suverenizaciju država, naroda, lako bismo se, mi bismo imali već kulturni Evropljani zapravo, ne računajući zapadno Evropljane i ove otpadnike kao što su Hrvati. Lako bismo se sa Mađarima dogovorili, sa Rumunima bismo se dogovorili, sa Bugarima, gotovo da ih razumemo kako govore. Znate, samo ako smo malo s juga još, ništa lakše. Ne samo to, nego to je nasljeđe koje se dobija. To su dva glavna pitanja. Zato se o tome šta raditi sa Kosovom i Metohijom možemo samo izjašnjavati pojedinačno. Ja tu ne mogu da ocenjujem da li je sve ovo ispravno ili ne. Zato što ćemo o tome šta je sa Kosovom želimo da sudimo kao što inače sudimo. Sa stanovišta rezultata. Da li smo ga povratili? Nismo. Da li smo ga izgubili više nego što već jesmo? Nismo. Da li ćemo da ga povratimo? Ne znamo. Da li je to verovatno? Ne mnogo. Ali zapravo,
Naša istorijska situacija je od uvek bila takva. Mi nikada nismo imali velike istorijske čase. Jedna buduća srpska filozofija, ili da kažemo buduća, da kažemo antropološka misao o Srbima, bi mogla da bude ona Njegoševa, neka bude što biti ne može. Mi smo iz takvih situacija izlazili kao istorijski pobednici. Ne moramo samo da govorimo o Velikom ratu, o Drugom svetskom ratu, nego mnoge druge naše bune, neke koje nisu uspjele, neka naša carstva i kraljevstva koja niko nije nikada očekivao da će se u stvari dogoditi, pa čak ni vaskrsenje jednog, u 19. veku, jednog gotovo mrtvog naroda i stanja gotovo 400 godina podjarmljenosti. To je, ta osobina Feniksa pripada malokom narodu. Zato ima smisla da se i od drugih uči, recimo samodisciplini od nekakvih istočnjačkih naroda, čemu su naši mladi, koliko vidim, skloni. Barem toj samodisciplini bi mogli da znači to ova gospoda koja se bave elektronskim naprama, pa i još neki. Ja uopšte mislim da ovde raste jedna generacija koja, koliko god joj bude teško, neće biti mnogo zrelija nego sve generacije koje su se rodile u poslednjih 60-70 godina. Da li će tu i koliko će još tu biti Vučić? Ne, mora biti neko ko će Srbiju znati da održi. Eufemizam je za Srbiju. To je moje mišljenje. Takozvana politika neutralnosti. Ta politika neutralnosti je uvijek srpska istočnjačka politika. U ovom trenutku, s ovom preplavljenošću zapadnom imperijom, politika neutralnosti deluje kao jedna prava proistočnjačka politika. Kad shvatite štimum toga, onda i shvatite da u stvari da mnogo istočnjačike deluje ova politika koju mi vodimo zapravo zapadnim sredstvima. I to je naša sudbina. I neko sutra kad dođe, morao bi bio dobar za Srbiju, ponovo bi morao da ume da koristi ne samo istočna, nego i zapadnjačka sredstva, znači produbljenu analizu, dobru obaveštenost, tačne izvore, zato da bi mogao da bude dobar sebi i usput da nosi za tim nekakvu dobru nameru. Hajde sada da se vratimo unazad i da uzmemo, da li je zaista Zoran Đinđić imao dobru nameru za Srbiju? Sumnjam. Da li je zaista Boris Tadić imao dobru nameru prema Srbiji? Takođe sumnjam. Ma da li je jedan vladar u zadnjih 115-120 godina imao dobru nameru za Srbiju? Pa nije. Pa možda je neke imao. Od regenta Aleksandra do danas mi imamo... Možda je imao. Možda je imao konzistentnu. Možda je imao konzistentnu. Recimo, knez Pavle svakako nije jedan od njih. Ali ne možemo kažem da kralj Petar I nije sa sobom nosio tu ljubav za Srbiju. Bez obzira što su Karađorđevići sami postojali bogatiji, ne znam šta, malo koristili državne privilegije, kasnije, posle njegove smrti vidimo da su mnogo više... Osnovno ste došli do velike ljubavi kralja Petra I. Pa recimo možemo da vidimo tadašnji napredak, na osnovu tadašnjeg napredka Srbije. Došao je kao najbogatiji vladar i jednostavno siroma čovek, a njegov sin je bio u tom trenutku najbogatiji vladar Evrope. A on je bio siromaš. Mislim, jer ta ljubav prema Srbiji se sežavala u tome što su... Ja hoću samo da kažem ovo, da od 1903. godine do 1912. godine mi imamo veoma dobar razvoj srpske ekonomije. To je za mene važno. Govorim samo u tom pogledu, ne uzimam u celini njega kao vladara. Zato i govorim da vladari nisu, kako da vam kažem, nisu glatke figure. Oni imaju svoje protivrečnosti. Oni u isto vreme kada čine nešto dobro drugima, možda čine loše sebi, možda ne. Možda kad čine nešto loše samoj zemlji, čine sebi dobro, možda ovo ili ono, možemo da kažemo o tome. Pa na kraju njihove vladavine možemo da damo ukupnu ocenu. Ja se ne bavim time. Ja kažem u kom pogledu mislim da je to bilo dobro. Što je bilo jako važno dobro za Srbiju tog doba. Kao što su se u vreme druga Tita, osim užasnih stvari, događale veoma važne stvari. Pa prvo, ljudi su prešli da žive sa sela u grad. Ljudi su počeli da imaju toalet. Ljudi su počeli da rade osmočasovno radno vreme. Žene su dobile pravo glasa. To su, znate, mi kad pogledamo efekatna, nisu imale pravo glasa. Mi kad pogledamo sve efekte zajedno, tek onda možemo da donesemo i to u pogledu nečega, neku celovitu sliku. Recimo, možemo da kažemo da je uprko svim pozitivnim efektima
Titova vladavina za srpski narod bila katastrofalna. Znači, to što ima pozitivnih efekata, to ne znači da je sama vladavina u celini bila nešto drugačija nego katastrofalna. Doista, meni je nejasno zašto mi nismo tog satrapa iskopali. I poslali ga tamo dakle i došao. Zašto nama treba da se dičimo još tim jednim vladarom kad smo dali 17, 18, koliko beše rimskih imperatora, pa imamo toliko vladara koji su umrli, ne, baš bi nam drug Tito nedostaje. Kako bih vam kažem, pa i običnom narodu su draži oni komunisti koji su poginuli, makar i zabludi, nego drug Tito, za koga od početka smo svi znali, još u socijalizmu smo govorili da uništava srpski narod. Samo komunisti nisu to smeli da, zato uopšte ti komunisti koji su zapravo dali i današnju političku elitu. Zato mi nemamo političku elitu koja odgovara interesima naše države. Jer ondašnja politička elita je znala da je elita nečega što je privremeno. Nečega čemu su Hrvati i Slovenci odavno radili na tome da je to privremeno. I znajući to, pa zamislite, 60. i 70. godine. Samo su se brinuli za svoje decu. Njihova deca se rade na istom tom RTS-u. Na istim tim, oni su se samo sada poređali u druge partije. Pa se sada svi oni sada ovako podsmehuju nama nacionalistima. U stvari, potpuno pragmatični ljudi koji politiku shvataju kao jednu pragmatičnu delatnost koja dovodi upravo do samobogaćenja. Zato i ulaze u politiku. Zašto se mi prema blesevi? Zašto ljudi ulaze u politiku? Zašto bi se obogatili? Veoma mali broj ljudi uopšte ulazi u politiku iz drugih razloga. Pa to znamo još i od vremena, od 50. godina. Ko je sve od dobrih ljudi koji će, bismo ocenili kod dobro, čutao, prećutao i tako dalje. Evo sad taj Mihiz, ja sam siguran da će ga sada, ako ga već nisu okačali na stup srama. A dojuče su se kleli u njega. Sada kada on daje Aber predsjedniku, sada ćemo da budemo i protiv Mihiza. I onda na kraju kad se skupe samo oni banditi sa Vračara i sa Dorčala, i onda njihova sabraća iz Crne Gore, i onda će oni da nam kažu da su oni Evropljani i da oni odlučuju o tome, da će oni odlučuju o tome šta je dobro za Srbiju, šta nije. Koje je to Evropskoj uniji, mi da se dodvoravamo? Pa oni više ni kod svojih ne mogu više ništa da narede. Kako oni misle da će oni nama sada da narede? Hajde da vidimo ponovo to. Znate šta nama može da se dogodi? Nama može da se dogodi da budemo uvučeni u jednu... Znači, ja sam uveren da vlast pokušava to da u ovom času izbegne, baš kao što je izdajnička vlast koja je pre toga bila, nije imala ni šanse to da dobije. Mislim da se vremena tako okrenula da ne možemo lako dobiti ponovo 1000 aviona nad Srbijom. I da možemo, međutim, da dobijemo neku vrstu ekonomskih sankcija, dakle da politički mogu da intervenišu Nemačka i druge zapadne firme, o tome da se, recimo, ni pod kojim uslovima ne ulože u Srbiji. To je ono čemu je bila izložena, i bio izloženi sistem, kako o čemu ovih pričama, da kažemo, vladavina Slobodana Miloševića, znači potpuna isključenost i svega. E sada, to pitanje bi je i sada nerešivo. I sada bi bilo nerešivo ukoliko neko nije spreman zapravo, s obzirom na veličinu naše ekonomije, da relativno lako investira novcem koji vrti u ovu Srbiju i da održi politički, odnosno ekonomski život. Tada sa nama moraju da sarađuju. A to smo i hteli. Mi zapravo samo to i hoćemo. Ako neće muslimani da budu Srbi, pa ne moraju da budu Srbi. A ne budu srpski neprijatelji. Hrvati, dokle god budu srpski neprijatelji, dotle će me goniti. Šiptari, dokle god budu bili naši neprijatelji, dotle će me goniti. Kako od njih prevlada pamet, kad budemo s njima mogli da razgovaramo, kad budi mogla se odreknu pretenzija koju im je neko drugi obećao, ko nije s ovih prostora, sigurno ćemo lako se dogovoriti. Zato moram da izgovorim ono rečenicu koja, koliko god ja nevažan bio, koja je ubila naše vladare, zaista balkanske narode. Veoma je dubiozno koliko bi se ljudi koji žive na području
današnje takozvane Republike Hrvatske izjasnilo kao Hrvati kada bi slobodno glasali. To je nešto što je nešto što je decenijama, pa bar 60 godina, izvršeno pretakanje Srba, samo socijalizam. Da ne pričamo o pređašnjoj Uniji. Znači, nije važno Srbima da li su Srbi komunisti ili su monarhisti ili su građani ili ne znam šta. Prema Srbima je jedan odnos. Zato mora da važi ona ista priča koju je onaj isti političar nekada kazao. Ako vas napadaju kao Srbina, morate se braniti kao Srbina.